Ljudi, ako krenu da kopaju litijum, svi znate šta nam je činiti. Moramo hitno da se organizujemo kao vojska u brigade i divizije i podelimo zaduženja ko će šta da radi. Evo, ja ću biti general. Pazi ovo. Jedna brigada može da deli na mrežama online peticiju da potpiše što više ljudi. Znate i sami da rezultati tih peticija obavezuju ove na vlasti i da će morati da prestanu da kopaju ako sakupimo dovoljno potpisa i peticija. Naša snaga je u što većem broju peticija, da ih zatrpamo peticijama da ne znaju gde udaraju. Druga brigada neka komentariše negativno to rudarenje svuda po internetu. Joj, kad se narod skupi online, neće im biti svejedno. Već vidim kako se nerviraju dok čitaju komentare kopajući litijum. Bitno je samo izbeći izlazak na ulice, pošto tu postoji rizik od sukoba sa policijom i dobijanja batina. Niko ne može da vas bije preko interneta. Zato se oni toliko plaše našeg okupljanja. Zato se toliko boje tih peticija i tih Viber grupa. Jer znaju da ne mogu da vas biju preko ekrana. Treća brigada može da smišlja zarazne, smešne slogane, doskočice i oštra saopštenja koja ćemo deliti. To će nam privući još više ljudi. Moramo biti duhoviti. Samo online i samo oštro, ali duhovito. Da ih isečemo na komade tim oštrim saopštenjima. Takođe moramo odabrati nekog predstavnika za pregovore, lakše je za komunikaciju. Teško da imaju toliko da nas sve potplate da ćutimo. A tog jednog čoveka nije problem platiti, čak i debelo. Onda bi on, kao naš saborac kome verujemo, mogao da nam objasni da litijum ipak nije toliko štetan. Taj čovek bi mogao iznutra da ugasi proteste i onda bi svako od nas mogao da kaže da je učinio sve u svojoj moći u borbi protiv rudarenja. Oprali bismo savest i nastavili da se na mrežama bavimo nekom drugom, u tom trenutku bitnom temom. Ja, pošto sam već general, mogao bih da obavim i taj posao da nas predstavljam. I onako sam kratak sa lovom.